Pozdrav, dragi moji. Ajdemo još malo, dakle, da obradimo odnos sportska kladionica, kockanje. Dakle, da li jeste kockanje ili nije? Rekli smo u prethodnom klipu da jeste kockanje, rekli smo da je potreban duži vremenski period da bi se postao zavistan u odnosu na neke druge oblike kockanja, kao što su, ne znam, slot, aparati, rulet i slično, pa nam se zato čini da je to možda bezazlenije. Naravno, u prvih 3,6 godina, koliko je potrebno da se postane zavistan, ukoliko postoji, dakle, predispozicija. Međutim, ajde malo da porazgovaramo, dakle, o tim kvotama. Znači, kada su 90 i, recimo, prve, druge, treće godine, 1991. druge, treće, da imate dva tima, ko će prvi da, ne znam, izvede početni udarac, kvota je bila 1.9.5, 1.9.5, kasnije 1.9, 1.9. Sad od momaka čujem da je već 1.8, 1.8. Dakle, kuća se trudi, i to je naravno njihov interes, da kvote smanji koliko god je moguće. Dakle, sa druge strane, ako ste sigurni da će neki tim, ne znam, da dobije ili da bude, ne znam, puno golova na meču, kartona, šta god, ono što je realno, tu su kvote vrlo male. Da bi vi postigli neku kvotu koja može da vam pomogne da dobijete neki novac koji ste kroz prethodna kockanja, dakle, izgubili, vi morate veliki broj timova, dakle, da stavite na jedan tiket ili da uplatite veću količinu para, a opet da spojite dva ili tri tima. Znači, samim tim vas kladionica dovodi u neku poziciju da te kvote više nisu, da kažem, realne, niti su ogledalo nečega što je bilo ranije. Dakle, kako industrija napreduje, kako je sve veći i veći broj igrača, kako se paleta samih igara, da kažem, povećava, tako se negde smanjuju kvote. Ok, ne bih ulazio sada u to šta znači kvota, ne znam, 2. Kvota 2 bi trebalo da znači da dobijete puta 2, je tako? Ali koliko vi zapravo dobijete ako stavite na neki single 100 eura? Jer dobijete 200. Dobijete 200, ali 100 su vaših. Vi ste u stvari dobili 100. Znači, ok, matematika govori u prilog tome da je to kvota 2 i to je jednostavno tako prihvaćeno u svetu i slažem se, mislim, sa tim, to je ok. Ali naš kada vidi, ne znam, kvotu 3, on misli, aha, dobit ću sad puta 3 i to drugačije izgleda nego da vam neko kaže, aha, na uloženih 100 evra dobit ćeš 200. To ti negde u glavi dobitak puta 2, a ne puta 3. Jer oni tebi vraćaju tvoj novac koji si uložio. Ok, možemo da se složimo oko toga, možemo i da se ne složimo, znači nije to toliko važno. Puno je važnije da samim tim što uđete u tu mrežu klađenja, samim tim što počnete da razvijate neku strategiju, što počnete da razvijate svoj sistem, pravite neke statistike svoje i tako dalje, jednostavno se gubite u toj realnosti, blokirani ste i sigurno vam se dešavalo da, ne znam, danima ili nedeljama, zavisi u kom intenzitetu, dakle, se kladite, da ne možete da prođete tiket. Sa druge strane, šta se dešava i ako prođete? Koliko tih para završi u legalne tokove, a koliko para se vrati nazad, dakle,
tokove kocke, odnosno klađenja. Mnogi govore, koji se nama obraćaju za pomoć i kažu da sam igrao samo kladionicu, sigurno bih bio na pozitivnoj nuli, ali tu je došla struja i tako dalje, ona mi je uzela novac. Uzela bi vam novac i kladionica. Znate i sami kolika je ekspanzija svega toga i da toga ne bi jednostavno bilo da ne postoji interes. Međutim, pošto su se ljudi često odlučivali za tu, pod navodnicima, struju, iz razloga što je mnogo brža bila igra i da ste mnogo ranije, nije trebalo da čekate poluvreme ili kraj utakmice pa da znate na čemu ste, nego ste u 5 minuta ili 10 mogli da znate kakva je situacija, povećate ulog, odigrate par ruka na ruletu ili na slot mašini i ishod je, da kažemo, poznat. Da bi se negde približila tim elektronskim mašinama, kladionica je uradila šta? Uvela je klađenje uživo. Da vi faktički svake sekunde tokom meča, košarke, možete da gađate svake četvrtine, plus, minus koševa, tenis, šta će se dešavati, znači svakog trenutka. Probala je da se približi, znači, aparatima na struju. Samim tim, vaša reakcija je mnogo impulsivnija i mnogo brže, dakle, u toku jedne utakmice, momci koji dolaze kod nas kažu, ne znam, izgubio sam više 1000 eura. Ajde jedna igra, ajde stavi sledeću, stavi sledeću, stavi sledeću i kraj. To se istopi. Tako da vodite računa, znači razlika između elektronskog ruleta, slot mašina i sportskog klađenja je sve manja i manja kako vreme odmiče. Nekada je tu postojala bitna razlika, danas se to jako približilo. I što se tiče same brzine igre, i što se tiče uloga, i što se tiče stepena zavisnosti. Tako da na kraju, evo, sumiramo da li je sportsko klađenje kockanje, da sportsko klađenje jeste kockanje. To je moj odgovor, vi imate vaš i ja se slažem sa njim, ali ukoliko imate problem sa kockanjem, nemojte da ga rešavate putem dalje kockanja i putem produbljivanja problema, nego se javite da se taj problem reši. Jer on se rešava bezbolno i na način da budete zadovoljni i da imate zaista jedan veliki dobitak sa tim što ne kockate.